Sebični Vladimir. Ajde nazad, dobro. Strava, ne da si zaš tu. Ti bio. To je bilo pa smo skinuli. Da, ja bi rekao da je bilo. Jeste, bilo pa smo skinuli kad se reflektori radi. Da, da, da. Ovo je bilo. Uči. Dobro, svira, dobro pištaj. Radi, radi, ja. To je nova, jel? To mi je Robika poklonio. A, ovo je sudio nekad, jel šta? Ne daj vladi bro, ne znam. Neće da doda niko. Evo je lagano da se vraćiš. Lovica stupi, gale. Vraći drugi. Thank you.
Dađi Boris, ja ću ovdje. Hajde Boris, hajde.